Covid infekcija se u poslednje tri nedelje u vezi s covid infekcijom beleži blagi porast. Otprilike nedeljno se povećava broj oboleli za 50% u odnosu na prethodnu nedelju. To nisu velike cifre još uvek na našem okrugu, ali registrujemo definitivno porast. Sve opštine na našem okrugu su još uvek u zelenoj zoni, s tim što je u Dimitrovgradu 134 kumulativna stopa na 100.000 stanovnika, u Beloj Palanci i Pirotu je oko 78 i najniža je još uvek u Babušnici.